regulacija. Ne, 5-4 za tebe. Ko servira? Ti, još jednom. Ja znam, da mi krede. Ajde bre, Koliko je? 5-4. Ma ti serviš. Ma nije, to je 9. Pa 5 i 4, 10, brate. Kako ne 5-4? Pa koliko je 5 i 4, ja znam? 10. Je, ne znam. A? Koliko je 5 i 4, brate? Ajde, objasni ti meni. Šta? Koliko je 5 i 4? 8. Na kurac te vas. Evo 10 ili 9? 10. Kako bre 10? 10, bre. Kako bre 10 gađa ti to ime? Đavolo bi dušu dao zamerak. Ajde. Ja ga volim što je takav veseljak. Ajde ćemo. Ti serviraš još jednom. Koliko je? 5-4. 5-4. Koliko je? Opa, znači karate, brate, a? Ne mora, a? Znači, brate, može i se mi. Ovaj si ubudu. Jer smo rekli da nema kršivanje bi i straši. Daj, sviramo. Đavolo bi dušu dao zamerak. Koliko je? Koliko je bre? Čas ti zna. Hvala ti što gledaju šišaki. Jo, majko. Ovaj video ide na 5. Bezbe. Bez. Nije, Berti, kako? Đavolo bi dušu dao zamerak. Ja ga volim što... Opa! Veseljak. Nije, Berti, ba. Ej, A ja ako hoćeš ja ti ga pokažem. Nije problem. Brko, može jedan koperton ovamo na ovu stranu. Šta hoćeš? Jedno pokazivanje na ovu stranu. Aj sad. Ne mogu sad, brate, gledaj. Čekaj da vakim neki. Ajde ti. Ajde, moramo. Đavolo bi dušu dao zamerak. Ja ga volim. To je takav već. A? Obožavam. Ej, odbrani. Ej, jel snimaš ti ovo, čiko? Jo. Nemoj da se kurčiš, znači, kad je pičkica, znači, nije smeo da ga štopuje zubima, a ja sam frizbi štopovao zubima. Sa čim? Bio mlad. Frizbi plastik. Sa čim? Sa frizbijem. Sa frizbijem. Jel smeš ti da uhvatiš ovaj reket na čelo da ga pribiš? Jel ti spreman? Daj mu da prođe, brate. Jel smeš? Ajmo, Kari. Jo! Može. Ej, namotaj tu mrežu, a ja idem po reket.
Daj ga ovdje jednom. Dobro.